Dobro večer, dragi moji gledalci. Evo nas u mojoj emisiji Vizionarsko vreme sa Marinom Tomašević. Sve vas, moje verne pratioce, da pozdravim, pošto vidim da mi pišete i da jedva čekate da čujete nove prognoze. A pre nego što krenemo sa prognozima, mi se nalazimo, kao što vidite, u prelepom restoranu Panorama, Hotel Garni Slavija Lux. A također tim putem pozdravljamo i direktore i upravnike i, da kažemo, recepcionare i šefove, i recepcije, obezbeđenje i sve, da kažemo, konobare u restoranu Panorama i restoran, da kažemo, ili dole piano bar koji je prelep, što znate i sami. I sve ovde zaposleno osoblje koje ovde radi. Pre nego što bilo što kažemo, evo, kao što vidite, ovde je prelep ambijent i hrana im je predivna. Kao što znate, smo snimali, ja i snimatelji, branč i da smo prokazali i sobe. I stare Slavije gde sam ja, koja je jako isto lepa. I sve što su radili i čak prelepe sobe koje imaju sa promo cenama. Također mogu da kažem da će mi biti jako drago da vas ovde vidim. Ne samo što bi vi došli radi mene, nego što da dođete i radi sami sebe i pogledajte kako je lepo biti na svemu spratu. Je sva neka energija i neko moje znanje i sve ove pobede koje smo radili, uradili smo upravo, ajde kažemo, i za ova dva hotela, i stare i, da kažemo, nove Garni Slavije. I ovim putem im želimo svu sreću, a pre nego što krenemo, 28. augusta imamo u ponedeljak veliku gospodinu. I svim hrišćanima čestitam koji smo u postu do, da kažemo, sutra je i nedelja, ponedeljak završetak posta. A također svim veroispovestima želim puno sreće, uspeha i zdravlja u ovom narednom periodu koji je pred nama. Šta ti to da mi kažeš? Ja se vama izvinjavam. Tako je to kad malo i planete se pobrkaju. A ovim putem mogu da kažem da pročitala sam vaše poruke, komentare i ono što želite da me pitate, čak što više i konsultacije. Počinjemo sa zakazivanjem bukvalno od utorka, od 29. augusta. Znači, ja neću raditi nedelja i sutra i ponedelja, kao što znate i sami, niti mi pada na pamet. Apsolutno od utorka možemo da krenemo sa zakazivanjem. Kod mene ne može svako da zakaže, jer prevashodno svakoga pitam šta je razlog poziva. Je li ima neke slučajeve kao što su ljubavne neke priče, to prepuštam kolegama, prepuštam koji imaju žice za tu priču. Da vas negde malo smire, umire, zato što mnogi teže ka tome. I kao sam rekao da je zalutala Veneru za retrogradnosti, što će se složiti sa mnom, da sam bila u pravu. I kako odmiče avgust mesec, gotovo da niko nije mogao da se pohvali kad je emotivna situacija u pitanju, zar ne? Zato i govorim da je septembar mesec jako ključan kada je emotivna situacija u pitanju i da ću ja moći da kažem da masa vas koja me ovog puta gleda i nekima ćemo poželiti kao Americi u Kanadi, u Australiji, pošto ovde već je večer, već je 21 čas. Nismo mogli, što se kaže, ranije da se uključimo, ali mi smo se trudili da zaista uradimo i da damo sve o svoj maksimum. Mi imamo danas promenu planeta, upravo sad imamo ulazak Marsa već u Vagi, koji je već ušao uveliko, imamo smenu energije, neko se sad osjeća u nekom poletu, a neko u tropi. Pa ovi dani su mogli biti glavobolja, povraćanje, nervoza, napetost pojačana. Imamo retrogradnost Merkura koji je upravo krenuo danas, a Mars je ušao u Vagu, tako da imamo dve planete koje su se veoma promenile. Jedno ide nazad, a jedno nam je krenulo napred. Ja mogu da kažem da Mars, kako bude išao sve više i više u znak Vage, on će dobru energiju upraviti sa Venerom u Lavu. To je jedan sekstil, jedna harmonija unutar nas, harmonija u doterivanju, u sređivanju. Negde će naša energija biti u jednom balansu. Mars u Vagi nije mu tu mesto, on je u jednom izgonu, da kažem, ali dobro, što se kaže, smetaću ljudima koji imaju Mars u Jarcu kao ja, koji imaju ljudi Mars u Raku, koji imaju ljudi Mars u Ovnu. Tu će smetati,
U nekim intervalima tokom septembra meseca će nam praviti, da kažemo, malo i trzebice, blokade i zato moramo da povedemo računa. Ako znate u vašoj natalnoj karti da imate tu meseca ili Merkur ili Veneru ili Marsa, ali Mars je više zadužen, ako nam je Mars u direktnom kvadratu i sukobu, onda ćemo imati i svađe i rasprave sa drugim ljudima ili ćemo raščišćavati neke stvari u narednom periodu. Mi smo pričali o svim ovim dešavanjima, obuhvatili smo ceo avgust i kako se privodi kraju. Ja sam rekao da je mlad svet napadnut, kao što vidite, nažalost, evo koliko nam mladi ljudi stradaju ili se dešavaju, da kažemo, nesreće ili ubistva, ili koliko se nam deca napadnute mala, da negdje roditelji eto nemaju snage ni energije, nemojte, molim vas, izdati ruku na sebe. Evo, ja sam i govorila o tim suicidnim idejama, a kako se bliži pun mesec koji je već u znaku riba i koji tu neće biti nimalo dobar i pravit će opoziciju sa Merkurom u znaku device retrogradnosti, sunce je već ušlo u znaku device, ovim putem prvo čestitam i devicama rođendan. Mi imamo opet, da kažemo, dešavanja koja su veoma turbulentna i mi ulazimo u jedan septembar haotičan. I kad je škola u pitanju, i prosvetni radnici, i sama deca, i dešavanja koja nam u septembru nisu ni imalo, da kažemo, tako slatke naivna. Tako da tu negde ja se spremam možda za veću turbulenciju druge polovine oktobra, koja nas očeka neminovno. I kad se u ovoj situaciji, da kažem, Ukrajina, Rusija i ova dešavanja koje sami pratite u kontinuitetu i Kosovo naše i ova jedna dešavanja i ovih i nepogoda koje će krenuti tek u nekom narednom periodu, ja mogu da kažem da jedna bolesna atmosfera i mi negde finiširamo godinu 23. koja je jako teška i mislim do zadnjeg dana, do zadnjeg kraja mi prosto ulazimo tako i u 24. godinu. Nepromašiva jesam negde, da kažem, negde ovaj jedan kompletan deo kontinuiteta propratila sve moje prognoze i čak i negde više sebe poštujem par puta i vidim da su bile brutalne i da su bile jako teške i surove, ali su, da kažemo, istinite ili ja to ne mogu da sprečim, prosto nam je takva situacija kakva nam je. Mi u druge polovine septembra imamo jako burno dešavanje kada je političari naši vodeći kada su u pitanju i također vodeći političari koji su dole Kosovo, Albanija. I kada govorimo o dešavanjima koje su u Evropi, koje će biti jako turbulentna. I kada govorimo o nepogodama i ne samo da kažemo o zemljotresima, govorimo globalno o nepogodama koje imamo, kao što vidite i sami. To nam se nastavlja i tokom oktobra. Naravno da imamo tada Marsa u Škorpiji koji nije baš tako naivan u kvadratu sa Uranom u znaku Bika i Jupiterom koji donosi jako pogubne situacije i problematičnu jednu totalnu energiju na nebu. Tad se dešavaju upravo ove stvari koje smo već doživjeli sa martom, sa februarom, sa majom, tako da ćemo pričati o tome u mojim sljedećim emisijama. Ova emisija je posvećena septembru, znači školskim, da kažemo, danima, dece koje su u pripremi, da im želim da kažem da im lepo krene i negde kada se mi svi vraćamo sa odmora, neki tad idu duše na odmor, to mogu isto da kažem. Ja vam želim vi koji idete da se odmorite, vi koji se vraćate da prosto orno pokrenete ostatak septembra koji je pred vama, ali mogu da kažem da će biti zaista dosta jako buran kad je posao u pitanju, da će to biti neke institucije prodate, da će mnogi izgubiti posao i septembar je jako ključan i jako bitan za dalje dešavanja koje ćete vidjeti koja neće biti nimalo naivna i trebamo se zaista pripremiti za jednu tešku jesen. A ovim putem device augustovske i septembarske da pozdravim, koje dobijaju kud i kamo bolji horoskop godišnji. Jedino što te retrogradnost Merkura obuhvatila i augustovske i septembarske device, barem device koje su rođene do 15. septembra, ova ta neka 3-4 dana do 23. obuhvata diferentan Merkur. Ali vi znate da Merkur nije dobar i da moramo da povedemo računa. Vratit ćemo se na početak, što god da nismo završili sa 21. godinom, 22. 23. Šta god je u pitanju, da li neki sudski spor, da li je u pitanju neka papirologija, da li neki novac koji se nama duguje, da li ništa dugujemo, apsolutno aktivacija
sa današnjim datumom u tom smeru. I sada će se pravde dosta tražiti, tako kako i na ulici, tako i u prijatnom životu sustima i advokati i sustvo, zato što je Mars u Vagi, u padu je. A time negde posvetimo tu sedmu kuću i kad su javne ličnosti u pitanju, koliko će ona imati trzavica, problematike, estrada i pevači i glumci, a također i sportisti. Ovaj Mars nije baš tako dobar što će biti u poziciji sa severnim čvorom u znaku Ovna. I što će zaista praviti u nekim trenucima trzavice koje ćemo mi ipak negde morati da propratimo, htjeli mi to ne htjeli, želi mi to ne želeli. Ja mogu da kažem da ovaj period sem loš za ljude koji imaju teške psihogene bolesti i da ipak morate to da prihvatite, da niste za vizionara, za astrologa, za tarotumača, nego da negde i sami shvatite da ste ipak za psihoterapeuta, gde negde ne možete da podnesete razvod, sad će biti dosta i razvoda, i rastanka, i razlaza, i preljuba, i da kažemo seksualnosti, Mars u Vagi jeste tu bitan, ali bit će sudskih i nameštaljki, i prijeba, lažnih i optužbi. Tako da, Mars u Vagi ipak je sa Plutonom u kvadratu i donosi ratove, donosi nesreće, donosi nedače. Znači, to su novi problemi koji nas tek čekaju i tekako virusa i tekako. Rekla sam da će nam deca biti napadnuta, pa vidite sami koliko su klinike i bolnice pune male dece i mali beba. A ja sam bukvalno rekla uzrast od mjesec dana do 12 godina, pogotovo, znači, ta deca se sad na udaru i virusa kad je u pitanju i psiha. Sama motorika mozga toj deci je sada, da kažem, usperena, napeta. I moramo zaista da vodimo računa i nemojte da vas ponovo upozoravam kao što sam morala upozoravam u maju mesecu. Neki ljudi ne žele da me slušaju, ok, to je vaše pravo, ali nemojte posle da me zovete, da mi plačete, da mi kukate, jer ja sam tu da upravo pričamo na tu temu. Što se mojih nekih gostovanja tiče, to će biti možda i kasnije, zato vi imate materijal mojih emisija i to možete to gledati, tu pratiti ono što kažem. A gostovanja su tu kako jesu, jesu. Ovim putem moram da kažem da vidim da su mnogi sad razdražljivi unazad već neki 15 dana i svađaju i rasprave. Čak vidim da su se neke moje kolege tu naljutile zbog eto raznih možda napada i na njih. Znate kako da vam kažem, ja neću da branim, ali ću biti pravedna u ovoj situaciji. Astrolozi, moje kolege koje rade ovaj posao, svako radi kompetentno i trude se ljudi da daju sad svoj maksimum na ovoj društvenoj mreži. I vi ste tu čak i negde da ih i komentarišate i da lajkujete koliko pratite mene, toliko pratite i njih. Pa nemojte samo upoređivati mene sa njima, njih sa mnom. Eto, to je jedna stvar što ja negde sam se izdvojila zbog ove, da kažemo, teme kao vizionara Tomašević Marine. A što se tiče nauke, ja vam samo govorim pozicije planetarne, kako su na najbolji, kako to utiče na određene generacije, na neke dobro, a na neke, boga mi, loše. Zaječar, Zrenjanin, Mladenovac, gore Opavo, zapamtite sada što pričam, imamo gore Lazarevac, imamo deo prema Čačku, prema Valjevu, prema Nišu. Znači, imat ćemo turbulencije i kad je saobraćaj u pitanju Krkljanac. Retrogradan Merkur, znači kasni avioni, letovi, kasniće. I tako da do 15. septembra pripremite se na kašnjenja, pripremite se da nećete tačno stići nigde, to je takva pozicija planetarna. Pripremite se da će vozovi da iskaču iz šina, pripremite se da je u saobraćaju haotična situacija, ali kad god je retrogradan Merkur, Merkur je ubica, Pluton nije ubica. Otkako je Sveti vek pod uparu, učili smo da je Merkur taj koji ubija ljude, Merkur je taj koji pravi saobraćaju problematiku, kvarovi, da kažemo, na kolima, kvarovi u kući, instalacija, televizorno se pokvario nešto, izdaci koji su prisutni do 15. septembra. Također, jeste znate da kredit se ne uzima u tom periodu, da se veze ne sklapaju u tom periodu. Jedino ako ste dobili sudstvo, nešto da morate da rešite, a da ide u vašu korist, jer retrogradnost može da da i dobre pozicije. Što se tiče zdravstvene situacije, ljudi koji imaju probleme sada sa dijabetom, koji imaju problemi sa želucem, sad ću biti helikobakter jako tu, da kažemo, izražajan,
Psiha će biti mnogim sad koncentracije u totalnom padu, dezorijentisanost i prosto to je jedan, da kažemo, napet period. Mi trebamo da sačekamo Merkur u Vagi koji je tu balans kada je sam kraj septembra u mesecu u pitanju i kada će početi sa 24. septembrom Sunca sadrže Vage. Ove u Devici će smoriti ribe, srećove blizance i mi ako imamo neke planete u znaku riba i generacije koje imaju Jupitera, da kažemo, u ribama, kao što ga imam i ja, sam 75. A realno ima ga i 86. godište i 74. polovina i onda gledamo tako na 12 godina, tako da su nama je do današnjeg nekog dana bilo zdravlje u haosu, pa čak i cela situacija komplesna. Pričat ćemo o situaciji koja je vama jako važna, da nema potrebe da paničite, septembar će biti, da kažemo, nekima jako i lep mesec za razne poduhvate, za promjene posla, a neki će naglo i davati otkaze i dobijati otkaze. Mi smo o tome pričali u prethodne dve emisije i budite ljubazni i pogledajte što smo pričali u prethodne tri emisije, dve iz 16. 17. i 18. emisija, gde sam ovu situaciju bukvalno do danas koja je takva na nebu opisala. Ovako, ono što vam mogu pomoći, da, i ovo što moram da kažem pre nego što krenemo sa prognozama za zodijačke znakove, moram da kažem da Zemun, Novi Beograd, problem i dalje, i ista mesta, Turska, i opet dešavanja koja će biti mnogo kasnije, mnogo burnije, a sada ćemo imati, da kažemo, opet problematiku te vrste. Znači, letovi, zapamtite, vozovi, saobraćaj, padovi, jer Mars u Devici je mnogima dao da se padne, pa ne bilo koji način. Pa i ne moramo da polomimo ruku, možda samo da uganemo, ali evidentno sam rekao da će padovi biti u pitanju, lom kuka, lom noge, ne da može šake, ili eto da je nesmotreno padnemo i da nam se nešto bez veze i tako dalje. Mantanje u glavi, vrtoglavice, napetost, jer pun mesec u ribama opijati, tako da će tu biti dosta i pljački, bit će dosta i hapšenja masivna, a imat ćemo dosta i počana nasilja u porodici. Također imamo decu i dalje izloženo u problematici. Molim vas, apelujem jasno da vodimo računa još uvek o našoj deci koji su još uvek rovita, uplašena, preplašena pre ovo dešavanje koje se počelo u maju, a imamo zaista problematičnu decu koja već moraju biti pod nekim našim nadzorom, da se mnoge stvari će se rešavati i na ulicama i opet ćemo imati sve što je već bilo tokom maja, aprila, meseca. Kako ovde, tako i svetu. Znači, ja ću u sledećoj emisiji, ja čekam da ove vrućine, verujte mi, da krenu malo da spašnjavaju, da bi vi dobili još više materijala, jer ja sam ošamućena od tolike temperature. Ja ne znam više, ovo smeta svima nama, kao i vama, pa vam želim da što pre krenemo u nove pobede svi orni i da izađu iz nas sva moguća, da kažemo, nervoza, napetost, pa čak i usamljenima želim puno sreće u narednom periodu. Što će biti toga i znam da će mnogi koji me sada gledate da ćete mi lepe komentare napisati u sledećoj emisiji. Ja ću mnogi od vas i da se ožene i da se udaju i da uđete u ozbiljnu priču i zove mi se dopada. I dopada mi se što će mnogi, sad su kladionice opet aktivne, pa ćemo pričati sportske prognoze i stavljat ćemo sad, ajde, nismo radili to jako dugo od, čini mi se, decembra prošle godine. Pa ćemo malo se pozabaviti nekim lepim temama, jer do sada sam, da kažemo, bila najpoznatiji vizionar po jako tamnim prognozama. Dragi moji, što se tiče obnova, septembar mesec je haotičan. Obnovi će zaista puno ruke posla imati, rada, dinamike. Mars u Vagi, opozicija, ovo važi za ovna ascendenta i pratite Sunce i ascendent. Negde mesec kad je u ovnu i Venera, pošto će Mars ipak u Vagi prelaziti preko meseca u ovnu, preko Venere, također i preko ascendenta. Preklade su naglašene i naglašeno je, da kažemo, ponekad nervoza, uzrujanost, ali je prosto karakter. U mesecu u 12. kući koji ulazi, više će buditi intuiciju, realne strahove, nerealne, strah više kako pare, šta sa parama, kako zaraditi, kako ovo, kako ono. Ali mogu da kažem da ja neću da se brinem, jer ipak je Jupiter u znaku bika obećava. Kažem, da li će tu biti veći para, bit će naravno.
Ima to sve od upli poslove, ima to čak i nekim od sportskih prognoza, kladionica ako to igrate. I da kažem da će zaista septembar mesec za mnoge obnove, i muške i ženske, i dosta generacija, tu ću sada ovako navesti, 70-ih, 80-ih, 90-ih, koji ide jednom, da kažem, od druge polovine septembra jednom uzlaznom linijom. A generacije 40, 50 i 60-ih takođe, da, ali već negde tu pred kraj septembra. Tako da jedna dinamika je, i dalje Venera ide vašom petom kućom, seksualnosti, kreativnošću, da kažemo i novom vezom i iskušenja. Znači, iskušenja će biti evidentna jer je Srebrni čvor u vašem znaku ovna i on će praviti s Marsom u poziciju. To su, da kažemo, nagi prekidi, nagi raskidi, ugovori, pregovori, odlazak na drugo radno mesto, potpisivanje drugog ugovora, putovanja i da kažemo vanredni izdaci, ali septembar je opet i dobar, što će biti prihode, pa možete onda da pokrijete i za ostalo, da kažemo, neka dugovanja vaša. Srećno obnovi. Na svim poljima ja vam želim puno sreće. Umor jedino je naglašen, ovo važi i za pozne kovna. Jedan god je transitan Merkur u Devici, ako imate Merkur u Ribama, biće vam malo teško ili ovno, da to znate, povedite računa. Ovnovi koji su generacija 87. A da su martovski i aprilski ovnovi koji imaju Mars u tranzitu u znaku blizanca, vaša energija se upravo danas rasteretila, da kažemo, te nervoze. Iako znate da ste generacija 72. da imate Mars u blizancima, također se i vi rasterećujete i svi koji imate Marsa u blizancima, bilo koji zodijački znak da ste, danas se rasterećujete jedne stege, napetosti, nervoze, anksioznosti, nesanice i svega onoga što je bilo popratno. Ovo važe svi 12 zodijačkih znakova, ali da znate da imate Marsa u blizancima. Srećno! Dragi moji bikovi, vama od noća se smeši bolja energija i kudi kamo bolji elan i za žene pogotovo i lepo polepšavanje, dotrivanje, izlazak i hedonizam. Bije septembar, boga mi, lepo mi mesec i za financije i za nove poslove i vi koji ste bez posla, gotovo vam zaista sledi jedan dinamičan i lep septembar mesec sa pun lepih iznenađenja. I čak što više, koliko vama se neki novac duguje, možete gotovo očekivati i dobru priču. Retrogradnost Merkura vas samo vraća da poboljšate malo odnose sa vašim decom, ukućanima i emotivne situacije kud i kamo je bolja. I biće još mnogo bolje od oktobra meseca, još kad Venera uđe u znaku Device. Tako da bikovi imaju jednu bolju energiju. To važi i za ovna, ako je poznak bik, opet će taj bik negde pomoći ovnu. Pa opet, ako ste vodolija sa poznakom bika, ako vodoliju ima, da kažemo, napad, negde će odbranu dati uvek poznak. I tako uvek moramo da pratimo i poznak i znak. Tako da bikovi imaju jednu razigranu situaciju, pogotovo generacije sa sve u igri, i 40-ih, i 50-ih, i 60-ih, 70-ih, 80-ih, 90-ih, i 2000-ih. I drago mi je što prosto ide jedna kudikamo bolja energija. Bikovi samo u drugoj polovini septembra treba pazite šta jedete i da pazite malo saobraćaju, eto to je jedini da kažem onako nešto bi onako bacila pod nekom crvenom hemijskom, zaokružila, da tu povedete zaista računa. Što se emotivne situacije tiče, vi slobodni koji ste gotovo, ne mogu da kažem da ćete biti single, nećete biti single. A vi koji ste zauzeti kud i kamo će vam se situacija harmonizovati koja je bila do sada, da kažemo, malo pod trzavicama. Strašno. Dragi moji blizanci, vi zbog ovog Marsa koji je prešao danas sa znakom Vage i tekako ćete se osjećati mnogo bolje, mnogo poletnije. Jedino što sada je malo pravi problem, to je Merkur, vaša preteka koja je krenula retrogradno. Do 5. septembra, znači pune ruke posla, impulsivni ćete biti u nekim trenucima, ali dobro, ipak imate dobru energiju Venere i Marsa i to vama će biti odlična varijanta. Venera u lavom je super, tako da ja očekujem za vas, blizance, da septembar će vama biti pun dinamike i pun lepih dešavanja. Opet generacije i ovde neću izdvajati, sve se opticaju.
Ja kad izdajem generacije, onda kažem ova sada da, ova kasnije. Ne, ovdje su sve generacije dobre. Sad opet kažem, ako je neko ascendent blizanac, povremeno posla, pretrpavanje papirima, računima, rešavanjem, trčanje vamo, tamo, ali sve će to ići u vašu korist. Blizanci koji su slobodni, gotovo da mogu da uđu u neku romansu. U ozbiljnu vezu ne, pre oktobra, ali neka romansa koja može kasnije se pretvori nešto ozbiljno, da. Blizanci koji su u braku, kud i kamo stabilna situacija. Srećno, moji dragi blizanci. Dragi moji rakovi. Ovako, pred vama je jedna, ajde da kažemo, napet mesec, zato što Mars u vagi vama smeta. Smetaće ljudima koji čak imaju Mars u znaku raka. Jedino ako je bolji poznak, pa da negde balansira poznak da je u boljoj poziciji, onda će biti bolje. Ali nedalje vam je jako, da kažem, mesec je jako napet, pun je raskuda, pun je nervoze, pun je napetosti, ali ćete vi to sve prevazići. Opet da kažem, sunce u znaku device, neutralno je se vašim suncem u znaku raka. Ali će mnogi rakovi uznapredovati zbog Venere koja je u znaku Laba i Marsa u Vagi. Bez obzira što Marsa u Vagi to smeta, ipak ćete vi dati otkaz, neki će baš dati otkaz. Neki će doći do para na jedan čudan način, to možda bude lutrija ili tako nešto, preko prijatelja isto, posao nov. I što ćete s ovim punim mesecem u ribama malo više biti dezorijentisani i zato morate da povedete računa šta potpisujete, šta radite, da li je to pod morenjem, da nešto potpišete i tako dalje. Ako to možda sačeka, ok, ako ne može, onda šta da radimo. Je sam kraj meseca, 31. avgust nije baš tako lep, što je pun mesec u znaku riba, u poziciji za sve nas, ne samo za vas, ali pošto ste vi pod tom planetom punog meseca ili beseca, da kažemo samog meseca, bit ćete jako napeti, razdražljivi i čuvajte se povreda. Ali septembar ovako je lep vam je, znači nije toliko baš ugrožen, ali ako i saobraćaj u pitanju, ako vozite, povedite računa na prekoračenje brzine, znači poštujte pravila u saobraćaju i nemojte voziti pod dejstvom alkohola. Također ono što mogu da kažem da Mars u Vagi je negde vama ukočena energija, zato povedite računa, nije kompletnih ovih meseci i po dana, dokle god budete u tranziti Mars u znaku Vage, ali u jednom periodu ćete imati i manjak energije. Rakovi koji su slobodni mogu ući u puno izazova, barem dva će se pojaviti za muškarci i za žene, a rakovi koji su u braku, stabilna situacija. Jedino datumi koji mi se sviđaju za vas su tu negde 25. 6. 7. septembar, ukoliko eto, igrate to kladionice, možete dobiti jako pristojne i lepe parice. Oktobar je mesec jako bolji za vas, što će biti Mars u znaku Škorpija, ali nije vreme da pričamo o oktobru, ali ako je bolji poznak, onda će negde poznak da vas makar izvuče 50-50. Srećno! Dragi moji lavovi, odlična energija je pred vama. Sunce u drugoj kući, ulazi tu, Merkur je retrogradan, znači da ćete neke pare morati da date, da isplatite, da platite neke račune, nešto što će morati iz prošlosti da raščišćavate. Ali opet mogu da kažem da vi imate jedan jako lep mesec, pun izazova, pun dešavanja. Lavovi koji rade, da kažem, u raznim institucijama, odgovornije poslove, malo povedite računa oko papirologije, možda povremene trzavice u kolektivu s kolegama, ali jedna odlična energija kad je septembar mesec u pitanju. Lavovi imaju problem do današnjeg dana. Mogli ste imati napetost jer opet smo pričali o Marsu o debici. Mars je ušao u vagu i lava je danas rasteretio jedne napetosti, to važi i za julske i za augustovske lavove. I tako da će negde koncentracija vam biti mnogo bolja od 5. septembra. I vraća se jedan elan i energija, i vi koji sad idete na odmor ili vi koji se vraćate, tako da kud i kamo bolje energija za razliku kako je to bilo. Emotivna situacija kod mnogih lavova sad se popravlja, koji su slobodni gotovo da mogu da uđu u jako ozbiljnu vezu. Iskoristite to.
jer ipak je, što se kaže, nebo radi za vas. A da kažemo, lavovi koji su u braku, kudi kamo stabilna situacija. Ja sam moram da kažem da Venera u znaku lava je bila 2015. godine 4 meseca, ali tu je bio i Jupiter u znaku lava, pa je radio neke druge problematike koje znate, koje smo imali, trčke napade, razne druge turbulencije i problematike. Ne može nalik da bude Venera u lavu sada isto što 4 meseci, što je bila 2015. jer mi imamo ovde Jupiter u biku koji ukočio Veneru tu lavu da diše. Makoliko da su lavovi bili u žiži interesovanja, Venera ide kroz prvo polje, galantnost, da smo sad svi, onako da kažemo, pojačano hedonistički nastrojeni, kupovinom i kiča i kafićima i restoranima, opet mogu da kažem da negde Jupiter je kočio opet i davao zdravstvene probleme, pa negde, da kažemo, i finansijske probleme s vremena na vreme. Generacije, sve su opet, da kažemo, 60-ih, 70-ih, 80-ih, 90-ih, 2001. Uzlazna linija mi kreće u septembru za vas, to sam videla i to mi se sviđa. A 40-ih, 50-ih, u drugoj polovini septembra, ili već, da kažemo, možda pobliže krajem septembra, mnogo, mnogo bolja priča, mada i za vas je kudikamo bolja energija. Srećno. Droge moje device, vama su počeli rođendan i vi koji ste augustovski i septembarski, da vam prvo čestite, vam poželim svu sreću, bilo koji da ste veroispovesti, napredak, uspeh na svim poljima. I mogu da kažem, ako ste poznak isto device, ovo važi za vas, odlična energija, Mars u vagi jeste da istrese par iz džepa, ali je tu da, kažem, narednih mesec dana oduzima vam pare, ali negde i vraća taj novac, da kažemo. Ipak Venera će poslije biti s početkom oktobra u vašem znaku device. Venera je dalje u 12. kući i to je radi sa inostranstvom i daljinama, tako da vi izlazite iz te jedne dezorijentisanosti, pada, koncentracije. Merkur se vraća u vaš znak, krenuje retrogredno. Pa negde vas upozorava da radite pretrage, da se malo negde vi disciplinujete, da malo negde ne preterujete, ne naglite u nekim datim situacijama, a i dobijate u godišnjoj horoskopu retrogrednost Merkura, tako da tokom onda cijele godine imate, da kažemo, kao obnovu gradiva na svim poljima. Distinkni putevi sada mogu da budu malo problematični i ukoliko imate problema sa peskom u bubrezima. Savetujem dosta tečnosti u ovom narednom periodu, pogotovo kada je vaš znak u pitanju. I sam kraj meseca ću vam malo dati napetost sa partnerom i partnerskim odnosima, u saradnji, u kolektivu, tako da morate tu da povedete računa, jer je pun mesec ipak tu u sedme kući i nije baš tako dobar. Ali, Bože moj, šta da se radi, idemo dalje. Zato kad bude bio mlad mesec u znaku device, u vašem znaku, u septembru mesecu, kudi kamo vam pokreće jednu bolju energiju. Ali Merkur može da kvari sreću. Pazite što kažete nekome, pazite što potpisujete, pazite što ste obećali. Eto, to je cela poenta priče. Device, mlađe će imati dosta uspeha i prosperiteta, 90-ih pogotovo generacije, to mi se sviđa. I 70-ih, 80-ih, pola-pola, 60-ih, pola-pola, 50-ih da, 40-ih da. I ono što mogu da kažem, nagradne igre su vam naglašene, igrajte, naglašeno je da dobijete, Venera ipak u 12. kući te kako daje velike pare, iskoristite to. Device sad će želiti da se vrate u prošlost, da obnove sa partnerom bolje odnose i negde stabilna situacija će biti kud i kamo za razliku od ranije kako je bila. Vi koji ste single možete ući u jako ozbiljnu vezu, iskoristite to i život je samo jedan. Srećno. Drage moje vage, evo da sad malo pričam o vama. U ovom važi za poznak vage, Mars je ušao danas u znak vage. Pomaže vama i tekako, vraća se energija, tako da sve ovo što vas guši iz device, a to je Sunce, a to je Merkur, Venera u lavu i Mars u vagi i tekako pomaže. I dobro je što pomažu te dve planete, šta bi bilo da ovo sve tuturuto sistem ostaje dalje? Pa totalno bi se utepali onda svi, ja tako. Što se vaga tiče, vaga se diže kao Feniks,
Danas ste mogli biti jako napeti, razdraživi, malaksili ili unazad ovih dana da budete napeti, ali vage u narednom periodu imaju jako dobre dobitke kad je u pitanju kladionica, jer ja to jako dobro znam i treba to igrati u narednih 15 dana. Retrogradan Merkur u znaku device može samo da vam vrati povrede neke, zato povedite računa ukoliko se bavite kreativno sportom i može da imate neke dugove koje trebate da namirite, što ćete to naravno i uraditi. To je do 15. septembra, da kažem, i koji ste saobraćaju, malo više povedite računa, a kud i kamo bolja energija i te kako, i to mi se sviđa za zodijački znak vage. Ja, vage su mnoge i poznak vage bilo je stvarno u jednom haotičnoj jednoj situaciji, u razepeću i posao kad je u pitanju, ali mogu da kažem da će mnoge vage i tekako u narednom periodu menjati posao i nešto dodatno dodati ili čak da vas zove bivši šef iz neke bivše firme ili neki saradnici iz prošlosti, tako da ćete to i tekako dobro unovčiti u narednom periodu. Što se vaga tiče, glavobolja može biti prisutna ili pritisak, da kažemo, u očima i povedite računa da ne vozite sada po maglama, negde kišama, jer će i toga biti u narednom periodu, jer ćemo septembar imati onako baš dinamičan kad je u pitanju vremenske prognoze. Što se tiče ljubavi, vagama se smeša dobra energija iz prošlosti i novo i staro. I čak i mogu biti razlike u godinama. Zašto govorim razlike? Pa baš će razlike biti u godinama kod vas naglašene, da će osobe biti mlađe od vas. Pa sad, što se kaže, da li će, kaže, biti stariji od mene, pa sad to je retko, zavisi koje ste godište, ali ako ste 60-ih, 70-ih, 80-ih, 90-ih, zapamtite, zato ovo mi i pričam. I srećne okolnosti koje će vas pratiti toku septembra meseca, jer mnoge vage sada planiraju da idu, da kažemo, prema Beču, prema Nemačkoj, prema Americi ili ugovore takve neke. I tako da to trebate da i tekako iskoristite u narednih meseci i po dana. Ima kad ću vas ja upozoriti na teži period kada Mars je ovaj koji je u vagi, što pravi opoziciju sa severnim u znaku ovna ili sa južnim koji je u znaku vagi u vašem znaku, kad će malo napraviti jedan nekompromis na nebu, što bih ja to i rekla, pa će tako biti unutar i vas, a ja ću vas na vreme pripremiti pa ćete vi to znati, ja ću tada i reći koje su generacije u haosu, ali da će to zaista prevazići. Vage koje su u braku mogu se sada razvesti, razići ili saznati nešto ili neke će uspeti da ovaj period malo, da kažemo, malo spustite loptu da se sada ne kačite. A vi koji ste single, ja zaista znam da ćete ući u neku ludu priču. Srećno. Drage moje Škorpije, Mars je ušao. To treba kazati, 12. kuća, malo ćete sada vi biti u padu ko što je bila vaga pre vas i svaki znak uvek pre vas. Tako da ćete malo biti, da kažemo, nezorijentisani u padu koncentracije, energije koja tu baš i nije dobra za vas. Vas spašava element sunca u znaku device koje je ušlo. I ovaj septembar je vama dinamičan, imat ćete u nekim trenucima jedan, da kažemo, manjak energije. Jer Mars u vagi je ipak 12. polje koje daje i povredu, izolaciju ili bilo što da vam se desi, zato povedite računa. I mogu da kažem da mnoge Škorpije isto radno mesto menjaju u ovom periodu. Takođe, mnoge Škorpije će se vratiti na staro radno mesto, a neki će zaista promeniti i, što se kaže, neki će dobiti otkaz, neki će dati otkaz, jer je period takav kad ste vi u pitanju vas zodijačke znake. Što se finansija tiče, variraju do druge polovine septembra. U druge polovine septembra kudi kamo je bolja finanska situacija, onda će ući sunce baš u 12. polje i prdno, kada će u znak vage, u 23. da kažemo septembra. Ali ovo sad je 11. polje, polje vaših prijatelja, pa čak i neke koje niste jako dugo videli, imat ćete prilike to da vam se dese mnogo lepe stvari. Ali, povedite računa ako se bavite sportom, kad su kolena u pitanju, pogotovo pričam za muškarce, škorpione. I tu će biti neke tajne priče, tajne veze, koje ja sad ne bih preporučila, ali to ste vi i vi radite kako vi smatrate.
Također je ovdje evidentna razlika u godinama, da je osoba dosta mlađa od vas, to pričam za starije škorpije koje su 50-ih, 60-ih i 70-ih, pa ajde da kažemo i 70-ih, ajde srednje sa godine u pitanju, ali opet govorimo o dosta razlikama, baš razlikama govorimo. Što se emotivne situacije tiče, to je to. A vi koji ste u braku, stabilnija kud i kamo situacija. Srećno. Drugi moji srećevi. Napustio se Mars koji je pravio stegu, Merkur je ostao tu u znaku device, da ćete ponekad malo biti ljuti i besni u komunikaciji, u potpisivanju, obraćati se 50-15 puta na jedno te isto. Ukoliko stalno putujete, kao što znam da vi to volite i tako dalje, retrogradnost ima vas malo da vas ometa. I neki srećevima se vraćaju hronične bolesti iz prošlosti, pogotovo kad se disini u pitanju putevi. Povedite računa na dijabeti, povedite računa na pluća i ošteno disajne puteve. Ali septembar je pun dinamike, pun lepih dešavanja. I Venera u lavu razigrana, Mars u vagi vam itekako prija. Ali ne može da se osjeti danas, te Mars u vagi koji je tek ušao danas popodne, nego će se osjetiti tek sutra, preko sutra i kako budemo ulazili u septembar. Iz dana u dan bit će sve jače i jače, na jači stepen i naravno energija itekako se vraća. Mogu da kažem da generacija 80-ih, 90-ih uzazna linija na emotivnom planu i finansijskom, i zdravstvenom, i psihološkom. I vi koji ste single zaista ulazite u jednu ozbiljnu priču i ako ste poznak strelac, to mi se sviđa. A što se tiče malo starijih generacija, 40-ih i 50-ih, malo morate da povedete još uvek računa zbog ovog Merkura i Sunca koji su znak u device, jer još malo da kažemo to je taj balans gde se pravi ta ravnoteža. Srećovi koji se u braku povodi kao stabilna situacija za razliku kako je to bilo. Srećno. Dragi moji jarčevi, što se tiče vas i poznaka jarca, energija je veliki trud kad je posle u pitanju i naporna situacija i mogu da kažem da će mnogi dati otkaz, a neki će dobiti, zašto tako je deseta kuća aktivirana. I Mars u vagi ulazi u kljok jednu energiju. Čak i ako ste taj poznak, osjećate ponekad i nervozu i napetost u kolektivu, radu, zavisno čime se bavite. Ako se zanatlija, povedite računa, i u saobraćaju povedite računa, jer ovaj Mars nije baš tako sjajan kad je vaš zodijački znak u pitanju. To važi i za mene koji je Mars u jarcu u vašem znaku, pa naravno moramo da vodim računa na povrede, na prehlade, da se ne posvađamo s nekim, da negde kontrolišamo sebe koliko god nastavimo na tome, ali ovo sve što je u devici još uvek i pravi lep trigon sa vašim suncem, pa još negde je počela jedna i mnogo bolja energija, ali ona traje do 23. septembra, tako da kad uđe sunce u vagi, malo će tih, da kažemo, mjesec dana biti otežanje, ali onda će Mars ući u škorpiju, pa ću vas rasteretiti kad izađe iz znaka vage. Finansije kudi kamo su bolje posle 15. septembra, rashodi su evidentni, rasprave su u kući evidentni, povedite računa i sa mlađima, koji imate, da kažemo, malu decu, i vi lično kao vi, ok, ovo je u trigonu, pa da kažem, negde ćete biti, da kažem, euforija, pa onda down, plakanje, pa onda smejanje, pa histerisanje. Eto takav je, da kažemo, septembar kad je vaš zodijački znak u pitanju. I povedite računa. Neki jarčevi će platiti cenu svojih zebanci iz prethodnih, da kažemo, meseca, godina, neke koji su pravili loše stvari, onda će vas tići ta loša, da kažemo, i sudbina. Neću kazati karma, to nije moj izraz. Ali zato, ako vi to znate, eto, imate još vremena i da se pokajete i da prosto neke vaše greške i nepromišljene poteze ispravite. Dopada mi se za jarčeve 50-ih, 60-ih, koji sad imaju papirologiju jako bitnu, poslovnu, da radite, sada vama je majstralna energija tu. I vi ćete mnogo uspjeti uznapredovati. Generacije 70-ih, 80-ih, kad kažem 80-ih, važu iz 80-o i nemojte da me pitate je li to je 80-o, nego šta je. Od 80-te do 90-te je generacija 80-ih. I zato pratite što priča. Jačevi koji su slobodni,
mogu obnoviti veze iz prošlosti, jačovi koji su u braku, promenjiva situacija, ali ne kao što je bilo u prethodnim mjesecima, kud i kamo stabilna situacija. Srećno! Droge moje vodolije, mi imamo od noćas, od danas, hip-hop na nebu. Znači, Mars u vagi, ajde kažem, danas je negde rasteretio ovaj iz device što je izašao. E sad, malo ću danas zvezda Merkur u znaku device koji ide retrogradno. Još mi ako imamo retrogradno Merkura u natalu, ako imate retrogradnost Merkura, vi ste već naučili na to kao što sam učila ja. Ali kudi kamo jedna bolja energija, stabilnija. Ali mogu da kažem da će vodolije malo biti napetije u septembru mesecu, puno posla, puno obaveza i bolje finansije kudi kamo u drugoj polovini septembra. Sad će biti evidentni rashodi u prvoj polovini septembra, ali će biti i para. Znači, ne možemo sada da kažemo da neće biti. Ali, okej. Neki će vodolije ući da kažemo problematiku, pogotovo koje su u 50-ih i 60-ih, kada su pozajmice u pitanju. Nemojte to da radite, ako baš ne morate, nemojte. I nemojte ništa preduzimati kad je u pitanju prodaja kupovina pre 15. septembra, dok ne krene direktno Merkur. Ali mnogo bolja ljubavna varijanta i mnogo bolja energija kudi kamo u septembru, obećavajuća za skoro sve vodolije, svi generacija. Pogotovo ću izdvojiti generacije 60-ih, 70-ih, 80-ih, ako se taj čak i poznak. I tekako idete sa jednom uzlaznom linijom. Sad ću vas pratiti jedne vrste euforije, jedne vrste bunta, jedne vrste, da kažemo, distance od nekih ljudi, selekcija, raščišćavanje nekih odnosa iz prošlosti. I to će sve ići u vaš interes, jer vaša inteligencija je vanprosečna, mi vodolije smo ipak inteligentni ljudi, nepredvidivi smo, buntovni smo, imamo mane kao i svi znaci, ali ovaj septembar obećava za mnoge poduhvate koje su pred vama. Gubici su bili evidentni i ako smo poznak ovan, blizanac, lav, devica, sada idemo, da kažem, uzlaznom linijom, a u prethodnih dva meseca mnogo više ako mi imamo deca, smo se bavili time, povredama, problemima i rashodi su bili evidentni. Drage moje vodolije, znači jedna uzlazna linija, ide vama i to mi se sviđa. Ovo važno je generacija 75, 6, 7 i 8. Jer izašao je, opet da kažemo, taj Mars iz te stege kad je vaš Uran u znaku, da kažemo, strelca. Mislim, barem vaše generacije. Vodolije mogu samo biti umorne. Retrogradni Merkur u znaku šeste kuće uvek kaže da pretrage radimo kod lekara i da se obratimo ukoliko su u pitanju alergije, da kažemo hormonalni status, disbalans. Eto, to je ono što prati Vodoliju tokom septembra meseca, da znate, ali ništa strašno. Mars u vagi uvek ugovara pregovore sa inostranstvom, možda više rada, putovanja, možda čak i štete sa ljudima koji su tamo u povremenim intervalima, zato moramo nekad i da povedemo računa, jer ovo je sve u device, u vagi, to nije jedna, nijedna planeta s nijednom nije harmonična. Mnogo bolje će biti od 23. septembra kada je Sunce u vagu, onda će biti kudi kamo i mnogo bolja energija. Zapamtite to. Srećno! Jedino što ću vodolije sve upozoriti, što važi i za mene, kada Mars u Škorpiji bude bio početkom oktobra, da znate, ne baš početkom, ali od 14. kreće u Škorpiji, sa našim vladalacima Urana ćemo imati kvadraturu, pa ćemo tada biti razdraživi kako i obnovi, pa će to biti eskalacije raznih, ali dobro, nije vreme da pričamo o tome. Vodolije koji se sami ulaze u nešto što je ozbiljno, imat ću ti sada prilike već od sutra, od preko sutra, lazni flertovi su tu, da kažemo, evidentni, i vodolije koji su u braku, kud i kamo stabilnija situacija. Srećno. Drage moje ribe, uvek čitam u komentarima što nama baš onako najkraće, pa nije. Ja mislim koliko mogu da izdavim vreme i koliko možemo da snimim ove emisije, ali eto, to je ono što mogu da kažem, da pred vama je jedna partnerska energija, Sunce u znaku device, tako da će sad mnoge ribe biti u žiži interesovanja i čak što više retrogradnost Merkure, da se vraćaju neke osobe iz prošlosti, obnova komunikacije, papirologije, druženja, izlazaka, putovanja. I da će mnoge ribe sada da kažemo muškarci, da se ožene, žene, da se udaju. Znači, odličan period za brak, za poslovnost. Što se tiče sudstva ili javnosti, tu ćete mnogi stvari rešiti u vašu korist. Ovo je retko za neke ribe, neću rešiti ništa u periodu suda ili u periodu, da kažemo, braka ili toga. To je zavisnosti do generacije. Znači, ja sada ne mogu da pričam o tim generacijama,
ali 50-ih, 60-ih, 70-ih, 80-ih, 90-ih ima jednu uzlaznu liniju, pa ne verujem da ste baš maleri. Jer Saturn je sa znaku riba, ali pun mesec je tu u vašem znaku i negde mogu da kažem da ćete imati pojačanu intuiciju, pojačanu energiju, dok od nekih riba će to da se pokaže u razdražljivost, u napetost, da kažemo, pa čak što više, ribe koje sklone alkoholu, lekovima, nemojte to raditi ništa na svoju ruku, ali može izazvati kontraefekat, da će se alkohol i pojačati, to važi za svi 12 zodijačkih znakova, dosta će sada i piti, Makiću, da kažemo, ovo je jedna pijana energija kako će biti na ulicama i grada i kod nas u Beogradu i na Vračaru i na Zvezdari i u strogom centru, kako i u svetu, jer ovaj pun mesec je pun i opijata i da kažemo tako negde vladalac je vaša 12. kuća sa Saturnom i Neptunom ipak ima sudar i zato morate da povedete računa. Ribe koje se slobodne, rekla sam već, ulazak potpuno nešto što je, kažemo, ludo i nezaboravno, a ribe koje se u braku, jedna totalno drugačija, harmoničnija situacija. Ribe martovske će imati malo trzebice koje su rođene između 13. i 16. marta. Dragi moji, globalno mi na nebu imamo punog meseca znaku riba koji daje skandalozne situacije, opijate, da kažemo narkomaniju, alkoholizam pojačan i da kažemo će mnogi voziti pod dejstvom alkohola, povedite zato računa u saobraćaju, pod substancijama raznim i tako ćemo gledati na društvenim mrežama sve i svašta. Stradanje su evidentna sa mesecom punim i Merkurom u opoziciji, rasprave, nasilja su evidentna. I tako da kažemo i samoubistvo i ubistvo. Ako vidite da vam je prijatelj anksiozan ili to će se anksioznost pojačati dosta i depresija, kod nekih i neće, ali ljudi koji se skloni već tome da kažemo, pojačat će se da kažemo suicidne ideje. Ovim jasnim apelujem da se ipak morate javiti nekom ili kazati ili otvoriti vašu dušu, jer to je proza karaktera. Ipak je onaj sledeći mesec koji bude bio, u oktobru vam je majstralni i fantastičan, ono važi za svi 12 zodijačkih znakova, jer ovaj period je te skobe prepun i zato sam i rekla u unazad u tri emisije da ćemo mi septembar imati veoma težak i skandalozan i propađen sa raznim zbivanjima koje su se dešavalo, pa da kažemo, pa i do sada. Dragi moji, želim vam puno sreće i napretka u narednim, da kažemo, danima koji su pred nama svima. Srećno do mog sledećeg uključenja.